Zdravo, deco! Znam, ništa nemojte mi pričate. Sve znam, eto, jebite me, koljite me, razapite me, ne znam šta vam kažem, eto. Znam da sam hejtovao PUBG, znam da sam ga pljuvao na svakom mogućem klipu, znam da sam ga... Sve znam, brate, ali... Pobedili su. Sinovi moji dragi, oni su pobedili. Ne, mislim, ajde šalu na stranu, pazi. Ako pola Balkana snima jebeni PUBG, a ja ceo život se pravim pametan kao neću ovo, neću ono, šta ja dobijam, time dobijam da ja propadnem, jel tako? Daj, nekelja mnogo, znači, ljudi moji dragi, posle me karajte za ovo što sam ispo pička, jesam, a mi sad u ovom klipu, to jest ja u ovom klipu igram PUBG, ili PUBGG, kako ja volim da kažem, znači, da vidimo ovako, kako to, dakle, moji ljudi dragi, moji, izgleda. Evo ovako, šta imamo ovde, biramo verovatno, evo, boju kože, dobro. Kreiramo lika, znači šta imamo, koga ćemo da uzmemo, hoćemo budemo crnac, hoćemo belac, šta bi mogli da budemo. Nemam pojma, vrate, ajde, to da bude taj. Ili ovaj, a? Može i ovaj. Kosu sada, vidimo šta ćemo stavimo. Dobro, na kraju krajeva nije bitno, uglavnom, nemojte mi zamerite, mislim vi koji ste profi igrači PUBG-a, pošto ja sam sad, kao što svi već znate, ja sam početnik i ne mogu da budem profi igrač, nemojte me napadate, pljujete, bijete i tako dalje. Mislim, tucite me što sam govorio da neću da igram PUBG-a, sad ga igram, zato treba da me bičujete, ali nemojte me pljujete što ne znam baš najbolje da ga igram, jebi ga, početnik sam. Naučit će se i tako to što se kaže. Dakle, ljudi moji, šta ću... Čekaj, ti materina raspala. Snimat ćeš ti, ali ne PUBG, nego glavu na radiologiji. Čekaj, ti materina prodana. Nema PUBG-a! Nema PUBG-a, ljudi! I nikad ga neće biti! A ovaj peder! Više vas neću uznemiravati. Ajde, paljba. Ti mate da ti jebe.